I veliki pozdrav ljudi! Došli ponovo u Croatia Games. Kao što vidite, danas je jedno Minecraft preživljavanje sa Ivanom i Nanom. I Ivanom, budućim youtuberom. Znači, Nano, ja ću skupljati drva, ti skupljaj kamen i ugljen, Ivane. Ja idem s njim. Bolje nek dvojica skupljaju kamenje. Ne, ja se idem pobrinit za hranu. Ivane, idi nam ti naprijed kuću u brdu. Može, ali nemam kramp. Evo sad ću ja provat. Ja nam idem se pobrinit za hranu. Ivane ti... Dobro, i vunu ak nađeš. Dobro, Što više vune. dobro, što Nabavi 9 vuna. što tebe? Što više vuna? 9. 9 komada, zar nije 6? 9, su trojicu. Znači ljudi, malo je napeto. Zašto je napet? Živit nas puno. Samo da se ja ne izgubim tu. Pa, i onako svi živimo u susjedstvu. Baš. Ne živimo se zajedno na kući. Ali i u pražima to susjedstvu. Lupinicu. To je bundeva. Bundevu sam našla. Nemoj da se izgubiš. Opet. Kada sam se odbila? Prošla mapa. Kaka boža? Da ljudi, znači mi smo igrali dosta već mapa, ova nam se ispalta kao najbolja. Zbog glave. U blizini. I zbog uglja što smo tek... Da, znači tek smo ušli već. Ljudi. Ova je planina puna uglja, vidite ona preko uglja. Ljudi, ja sam našao. Idi kopaj uglje. Ja sam našao. Giva! Mushroom. Jesam se... Evo ja ću nam naprijed ulaz u kuću. Vidite lavu kak je Ja sam došao do lave. Imamo obsidijana. Di? Možemo raditi Znači ljudi, jednom ćemo ići u A pa Jedina kuća. ne možemo, misliš u Nether portal. Nether. Nadam se. Ali u End žalim ne možemo zbog nekih tehničkih problema. Da, trebamo sve to nabavit. Ja sam... Znači nemojte se ljudi ako kuća prvo bude mala. Ne, ali povećavat ćemo svaki Ja put se što više nisam katova. izgubio, vidim vam ime tamo ste. Pa da, ime uvijek gledate. Znači ljudi. Ja ću Znači, redovito ćemo snimat preživlja. Znači ja sam već... osim ako ne budemo morali negdje ići ili imamo puno zadaće u školi. Da, znači sad počinje škola. Jedno je Rekla sam lava, pravo. ja došao do lave. Nemoj mi spominjat. Znači ljudi, sad je večer, znači. Ne! Nano, koliko imaš uglja? Niko. Ne idi prema lavi, još ćeš pas kakav si. To je dobro. Ovca, vidim ovcu. Zakolji odmah. Pokušavam doći do nje. Na opasnom je teritoriju. Lavi. Opasno. Da ne baš lavi, ali. Znači ljudi, Tam jako. tek smo počeli, znači dosta ćemo toga morat radit. U meni kramp još malo i puknit će. Ljudi, našao sam pećinu ladnu. Znači imam 28 kamena. I ja dolazim do sive ovce. Ja sam se pobrinio za hranu, za sve u isto. I tu će mi stikom. Pošto još nisam napravio mač. I imam puno i meso. Ja se pobrinavam za hranu, samo da znate. Ja imam ne hrane za sad. Ja imam 2 mesa i 1 piletu. Nano, daćeš mi jedno meso. Ovca, jedna ovca! Ljudi, ja sam našao ovcu. Ja dobro, imao sam sam neću sad. Mislim da vidim iron. Domo, jel imaš i mač? Dvije ovce sam našao. Dobro. Napravit ćemo za svak slučaj kamen i kram. Mrdofol. Znači dvije. Znači ljudi, evo imat će još malo i 40 kamena. Ivane, koliko ti imaš ovce? Koliko ti imaš? Znači na YouTubeu sam gledao zašto ne postoji od kamena odijelo. Znači kad bi poslao od kamena odijelo, znači
taj Steve je bio toliko spor da bi, znači, ali dosta teško bi ga ubio. Ali jako spor. Od vode, kad bi uskočio u lavu, pretvorio bi se u obsidijan. Daj, problem kad bi ušao u vodu, koliko je teško, moglo bi brzo potoniti. Ljudi, Znači, napravili smo tek malo kuće, još ću jednom proširiti u gore. Demon armor te kvari lagano i uništavate iznutra. ja imam 4 vune. Evo, ko želi kramp, Ja Pobjegla imam. mi ovca za 4. vunu. ko želi kramp. Koliko si Nano skupio vuna? A ti je pobjegla Ja imam mi jednu. Koliko si skupio vuna, Nano? 2. A ti, Ivane? Ja imam jednu. Imamo jedan Idem krevet. sad probat ulovit tu ovcu da imam toliko vune koliko treba. Znači imamo jedan krevet, Nano, ti imaš još malo jedan krevet. Dobro. I ja imam još za 2 vune, a ja ću uskoro. Čekajte, di su nam sad vrata, ljudi? Ljudi, znači našao sam. I imam i XP i ugljen. Pogledajte koliko Sakupljam hrane ugljena. tamo, ljudi. Koliko hrane, nemoguće. Je li to moguće? Nemoguće. Šta? Mislim, našao sam iron. Di? Kako vidiš tamo? Run, ali smo ga još zato što nismo opremljeni. Da. Ja tek imam mačkram. Znači, nisam dobio meso, idemo ubiti. E, odite mi pomoć proširiti malo kuću, stvari Ja ugljen kupam. Što više... Stvari vi se pobrinite, nek se jedan od vas pobrine za krevete, jedan za hranu. Ja ću za ugljen, najbolje. I za kamen. To meni Ja se bolje za ide. ovo dvoje brinem. Eto. Dogovor. Mi se inače nikad ne svađamo. Osim u vezi kubova. U osobnim stvarima. Da. Jebem ti. Znači, ljudi nekad me nervira. Evo ljudi, ja imam skoro stek kamena, znači ljudi, kom će trebat kamenja ne kaže. Kom ti treba daju? Ljudi, kom treba kamenja, ja imam previše. Kom treba kamena? Ne. Već ko treba diamond? Govor. Kad nađemo diamond, bit ćemo najsreći. Moram za ono priroda biti. Evo naš sam već i 5 sam napravio, napravit ću. Dominik, ne ljuti se, moram pojesti. Znači imamo i peć, imam polished kuću imamo. andesite. Ti što vidi? Imamo i rezervnu kuću. Znači kako bi znali di smo mi, te sam polished Di ste andesite. vi? Jo, ljudi. Ovo je najgorija. Bome je sad bolja kuća. Eno, vidim vas. Super, nemojte me pratit. Zašto? Dominik, ja te vidim. Ne vidiš, Vidim te. ne vidiš. Eno, ne tamo radi u Blaze Door. Dominik me gradi gore. Idem po Irona. Ja sam Nano, idi vidi u kuću iznutra, ali dobro. Gdje je on? Eno tamo di je Ivan. Ivane, pokaži mu kuću. Evo tu, vidi. Vidi tamo otvor. Vidim. A dobro je. Ko ima koliko ugljena? Ja imam, samo da vidim. Ljudi, Jedan 13. meni treba kamena. I drve. Evo, ko ti treba kamena nek dođe. Ja imam. Di si, Dominik? Pada mrak, znači treba da napravimo. Pada mrak već. Do. Evo ljudi, tam je postalo sve Dominik, ti ću mi zanimljivije. to sve dat, ali drva nemam, ja ovo trg tamo po drva. Ja tražim iron. Ljudi, ako me neko ubije, ja nisam sam se. Mora. Čekaj malo, kako je na radni stol tamo? To sam ja stavio. A ono, To ne znam. ne znam ni ja. To je to. Radni stol. Ko ima koliko drveta? Ja nikoliko, a sad se... Idi Nano, ti i ja ću nam nabaviti par drveta. Ne trebaš ti ništa, ja ne znam. Sad će noć. Ljudi, ajde barem sam skupio 3 drveta i trpić. Domo, evo te. Hvala što si mi spasio život. Znam, bježim i ja kući, znači ljudi, sad je noć. Jao, Ivana, ti ćeš krepat od gladi.
Ja imam dosta hrane. I ja sam se popeo na planinu i pauki zombi me napadaju! Di? Krenuli su! I ja bježim, spašavam život, ali sustiže me pauk! U pomoć! Nano, pripremi se tu na otvor sorak, sam te udario. Ja sam mrtav. Ne, jedan srce. Zašto si me udario? Ja sam mrtav Ja jedno službeno. srce imam. Ja sam umro. Se da uzmem krasnice. Nemoj, treba meni. Neću stvari, smrsnule skroz. U tome je problem. Ali dobro, već lagano prikupljam. Ko ima koliko uglja da napravimo ovo govno? Ja mislim da mi se vraća. Ljudi, ja napravim 28 torča. Ja imam 13 ugljena. Ko tu napravio vrata? Ja. To. Dobro. Di je sad ono govno? Nano, što će nam 2 vrata? Šta će u kući vrata? Vidi, Isuse, stavite. Ne. I doma je ubijena! Šta ga ubio, nisam ga ni tako, sam to tako. Gdje probajte mi samo uzeti stvar. I kako će se ja sad vratit, tak mi opet neko ubi. Pa tu. Da, nemojte mi dirat stvari. Dominika, jel mi neko dira stvari? Ja sam samo uzeo kret i postavio ga. Dobro, di su mi ostala? Ja mislim da sam evo ga, tu je. De? Tu imam... De sve? I Pa drvo vrata. je moje. Koje? Drvo. Ja niš nisam Koliko si imao uzeo. drveta? Pa sve. Koliko si imao? Ne znam, ajde samo mi Ovo je da. sve moje drvo što ja imam. Pa ja sam imao drvo. Ne znam. Ne možeš Nano ti sad sve imat. Pa ja sam drvo. Jesi sjećaš kad smo išli kupiti? I meni nešto izlazi iz igrice, ali... Vraćam se. Ivan left the game, yes. Ali ja... Dobro. I vraćam se. Al šta? Bože, nemam ni mača, nemam ni... Otkad ti imaš mač? Jesi ti imao kameni mač? Ja jesam. Ja ništa. Ja sam imao isto. Pogledaj. Nano, uzmi mač! Eno ga. Vidi ga, ne vidi ga. Jesi ti čorav dite, drago? Be mač sad, makni se, ja moram sad sebi sve pravi. Di ima tamo na WC, moramo otići. Nemojte me samo ubiti. Ili ima negdje WC? A? Di, Pa moram... tu pišaj. Di? Sve ne znam di da piše. Imamo malo tehnički Tamo u problema dok nam kanalu. igrač mora na večer. Tamo u kanal. Da! Ovo će biti smiješno. Ljudi, da bar to možete vidjeti. Da. Ja možeš prednju kameru. Neću, Nano će Evo se. Creeper! On je Creeper, puknit će nam vrata sad. Di je? Evo ga ispred dolazi, vidi ga. Otvori vrata, ubi ga. Sam ga ubio. I puknio je! I ja sam mrtav. Jel nam raznio kući? Mene je raznio. Jel mene ubio? Mene! Hoće uskoro dan da vidi. Nije na sredini. Brzo Maja. O, ko me udario? Ne znam, i mene je nešto. Tumo! Šta je ovo? Stari, ajde, mač mi je na dnu rijeke. Evo ga, uzeo sam ga. Ne znam, i ljudi, što da vam kažem osim i to bi bilo to do epizode, još sam ponovno sutra. Boo!